Dok je hladno vreme nekima donelo probleme, drugima je pružilo priliku da se pokažu u svojoj dobroti, odnosno da učine nešto dobro i korisno za druge, pa je u predškolskoj ustanovi Radost u naselju Banovci Dunav organizovana akcija Ostavi ili uzmi dečju jaknu i čizme. Ovo vreme nas je inspirisalo da pomognemo svima koji žele, kojima treba zapravo, da imaju kod nas priliku da se posluže toplijom jaknom. Znači ne mora biti da nemaju jaknu, nego samo im treba toplija jakna. Nije samo pitanje socijalno ugroženih kategorija, nego jednostavno u ovom času imam jednu jaknu, mogu da sad menjam. To je divna akcija koja vidim prostrujala ne samo u našem vrtiću, ne samo u našem okruženju, nego na celom Balkanu zbog ovog vremena i mi smo se pridružili. Svi oni koji to žele, roditelji, saradnici, zaposleni i prijatelji vrtića, mogu na ovaj način u centralnom objektu predškolske ustanove ostaviti jaknu ili čizme koje su deca prerasla ili ih iz nekih drugih razloga više ne nose, a uzeti one koje im odgovaraju. Imam kod kuće malu jaknu i male čizme i voleo bi nekom drugaru da da. Mnogo dobra akcija, da. Stvarno, ona ima puno stvari, ali mogla bi da donese i da daje. Više puta smo bacali ispred kante, tamo pun džak napunimo, bacimo. Akcija je mnogo lepa, pomaže mnogima koji ne mogu sebi da priušte stvari, da kupe nove. To su stvari koje su, da kažem, neiznošene, dovoljno da mogu i druga deca da ih nose. Ukoliko se akciji odazove veliki broj građana, na ovaj praktičan način, bez opterećenja kućnog budžeta, sve mališane mogu da greju odgovarajuće jakne i čizme. Akcija traje do kraja sledeće nedelje.